prvoj epizodi. Otkud ti ovdje? Zdravo. Dobar dan. Dobar dan. Treba mi posao. Imaš ga. Molim. Da li je tebi jasno da je bolje da si, ne znam, pustio tigra iz kaveza nego što si doveo Aleksu u firmu da vršlja po kancelarijama? Neće vršljati po kancelarijama. Nego gde će da vršlja? Vršlja će po magacinu. Pa kao... Moramo da ga sprečimo kako znamo i umemo. Šta, da ga mučimo malo? Ne malo, nego mnogo. Mora da ti je tražio nešto za uzrat. Dobro ga poznaješ. Šta ti je tražio? Da večeras idem na žurku vilu. Božidarka! Igra sudbine. Večeras u 21. Na prvoj.